obaveštavam vas da je predsedništvo u skladu sa članom 4 Poslovnika glavnog odbora donao odluku da se ova sednica bude otvorena za javnost do početka rasprave po prvoj tački dnevnog reda. Pre nego što počnemo sa radom, potrebno da usvojimo zapisnik sa sednice glavnog odbora održane 18. januara u Novom Sadu. Nije stigla ni jedna primedba na zapisnik u poslovniku u predviđenom roku, imajući u vidu da se o zapisniku odlučuje bez pretresa, pozivam vas da usvojimo zapisnik sa prethodne sednice. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Hvala. Konstatujem da smo usvojili zapisnik. Pozivno pismo sa predlogom dnevnog reda poslato vam je u roku kraćem od roka predviđenog poslovnikom, te vas u skladu sa članom 7 stav 2 poslovnika obaveštavam da sam smatrao da je predlog dnevnog reda ove sednice potrebno usaglasiti i na predsedništvu stranke. Član glavnog odbora Miloš Đajić je u skladu sa članom 16 stav 3 dostavio sekretaru stranke predlog izmene i dopune dnevnog reda sa obrazloženjem i to da su dnevni red sednice uvrste tačke 2, 3 i 4, a predložena tačka 2 pitanje predlozi postane tačka 5. Odnosno da se po tačkom 2 na dnevni red doda zakazivanje radne skupštine Demokratske stranke za 27. april 2014. godine, tačka 3 izbor članova i članica organizacionog odbora za radnu skupštinu i tačka 4 odluka o pokretanju promene statuta izbor članova i članica komisija za izmene i dopune statuta. U obrazloženju za dopunu i izmenu dnevnog reda Miloš Đajić navodi sledeće. S obzirom da je situaciju koju se danas nalazi DS, smatram da je dopustio na sednici glavnog odbora ne razgovara o budućim koracima i načinima izlaska iz krize. S obzirom na statutarnu obavezu za zakazivanje izborne skupštine u roku 180 dana, važno je da je dobro pripremimo i usaglasimo najvažnije dokumenta sa postojećom situacijom u kojoj se stranka nalazi. Jedan od načina je zakazivanje radne skupštine i izbora organizacionog odbora, kao i usvajanje odluke o pokretanju izmena statuta. Na ovaj način proces reforme i odvijanja DS-a može da počne. O ovakvim predlozima glavni odbor odlučuje bez pretresa prilikom utvrđivanja dnevnog reda. S obzirom da je na današnjoj zajedničkoj sednici predsednika političkog saveta se razgovaralo o izmenama i dopunama dnevnog reda, kao da je 149 članova glavnog odbora dostavilo sekretarijatu stranke inicijativu za sredinje radne skupštine, predlažem da postavimo skladu sa članom 16 stav 4 poslovnika i da promenimo dnevni red. Takođe, predlažem da dodamo još jednu tačku dnevnog reda na kojoj bi se glavni odbor izjasnio o datumu izbora na nivou stranke kao i načinu vršenja tih izbora. U skladu sa tim, predlog dnevnog reda današnje sednice glavnog odbora bi glasio tačka 1. Izveštaj o radu stranke između dve sednice glavnog odbora u okviru koje analiza izbornih rezultata i izveštaj izbornog štaba. Tačka 2. Zakazivanje radne sednice Skupštine Demokratske stranke što je nadležnosti predsednika stranke, pa to samo ide kao informacija. Tačka 3. Odluka o pokretanju postupka promene statuta, izbor članova i članica komisije promene statuta. Tačka 4. Zakazivanje izbora na nivou Demokratske stranke i odluka o načinu sprovođenja izbora. I tačka 5. Pitanje i predlozi. Nakon odlučivanja o izmene dopuna dnevnog reda, predsedavajući formuliše konačan predlog dnevnog reda o kome glavni odbor odlučuje bez pretresa. Ko je da prihvati ovakav dnevni red? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili dnevni red kakav sam i pročitao. Dobro, ovo preskačemo. Ono što je važno samo da kažem, mi imamo predloge za dva člana za kooptiranje u glavni odbor. Predlog je da to kooptiranje da dnevnog reda izvešte o radu stranke između dve sednice glavnog odbora. Podsećam vas da prijave na diskusiju možete da predate protokol najkasnije 5 minuta po otvaranju tačke dnevnog reda za koje se prijavljujete. Molim vas da odmah po i u toku govore po završetku podnesete prijave za diskusiju. Na predsedništvu se dogovorili da s obzirom na aktuelnost ovoga puta ne idemo baš da bude neograničena diskusija, ali da vreme diskutanta ograničimo na duplo vreme u odnosu na standardno, znači na 6 minuta. Molimo vas da se držite toga kako bi pokušali da ovu sednicu u slučaju velikog broja govornika privedemo kraju pre kasnih noćnih sati. Koliko nemamo ništa, onda sada izveštaj predsednika. Hvala. Drage demokratkinje, poštovane demokrate,
kao što uvek običaj, predsednik Demokratske stranke po ove tačke govori dva puta. U prvom delu je ona otvorena za javnost, u drugom delu je zatvorena za javnost, ali javnost, naravno, po starom dobro običaju Demokratske stranke, zna svaku reč koju bilo ko od nas, izgovori. Bez obzira na to, dozvolite mi da se formalno toga držimo i da ovaj prvi deo pre glasanja o izveštaju bude samo u najkraćim crtama dato ono što verujem da se dešavalo u poslednja dva meseca sa osvrtom na ono što je dovelo do toga, a u drugom delu posle diskusija za koje vas pozivam da se prijavite ću govoriti još jednom. Siguran sam da ovo danas, kada podnosite izveštaj kao predsednik Demokratske stranke, a ovako je loš udat na izborima, nije baš najsjajniji dan u karijeri predsednika jedne stranke, posebno kao što je Demokratska. Siguran sam da ima mnogo boljih dana. Ali siguran sam da jeste jedan od dana kada to možete učiniti najčasnije, najponosnije, poštujući onih 200 i nešto hiljada ljudi koji su na izborima pre dve nedelje glasali za Demokratsku stranku, izdržali sve napade, pritiske, sva ubeđivanja i sve ono što nam se desilo u prethodnih godinu i po dana. Mislim, bi bilo jako pogrešno da za naš rezultat optužimo samo vlast i sve što nam je činjeno prethodnih godinu i po dana, mada su to činjenice s kojih se ne može pobeći. Svi znamo kako je izgledalo ovih godinu i po dana biti član Demokratske stranke. Svi znamo šta nam se dešavalo, koliko ljudi hapšeno, koliko proganjeno po medijima, koliko osuđivano napred i oko toga ne treba dalje trošiti reči. Svi smo svesni činjenice da je ova stranka na kraju januara imala najviše rejtinge u poslednjih godinu i po dana i svi smo svesni činjenice da je odlazak počasnog predsednika i dela članova Demokratske stranke naneo veliku štetu nama na ovim izborima. Ne toliko brojem glasova koje su oni povukli sa sobom, pošto očigledno da je on negde na nivou 3 do 4%. Ali time što su ljudi u Srbiji očigledno rekli, pa vi se ljudi svađate i na 40 dana pred izbor. Pa vi ni sad ne možete da budete jedinstveni i sad ne možete da ostanete onakav i mi želimo i zato je očigledno veliki broj naših glasača ostao kod kuće. To je činjenica na koju danas više ne možemo da utičemo. Ali mislim da je ove posledice ovog rezultata, uz greške koje su pravljene, od kojih ja ne bežim ovih 18 meseci, posledica pre svega najveće greške, a to je da pre 18 meseci ili malo manje, kad su imali izbornu skupštinu Demokratske stranke, smo do novog rukovodstva došli kompromisom, dogovorom, bez otvorene debate o tome šta se s nama dešavalo, ako ne svih prethodnih 10 godina, no bar poslednje 4 ili 5. Ja sam tu debatu namerno izbegao, verujući da otvaranje debate o svim teškim pitanjima može dovesti dalje na jedinstvo Demokratskoj stranci njenog cepanja. Malo sam naivno verovao da ćemo otklon ka politici koja nije bila dobra, nije dobila podršku građana, napraviti time što će neki ljudi koji su bili u vladi izaći iz parlamenta, a što će u vrhu stranke biti ljudi koji imaju sjajne rezultate da na nivou pokrajine, da na nivou jednog velikog grada kao što je Beograd, da na nivou desetina gradova u Srbiji, gde smo samo pre dve godine lokalnim izborima bili najjača stranka. Očigledno to nije bilo dovoljno. Na ovim izborima građani Srbije su očigledno dobili nadu od strane onih koji su vlast i nisu hteli, kao što nas nisu hteli da slušaju ni prethodnih godina i po dana, to nisu učinili sad. Oni su nas čuli, a nas jednostavno nisu slušali. Godinu i po dana svako od nas, kada se pojavi negde, ne može da nađe pravi odgovor na pitanje, dobro, to što vi predlažete je dobro. Ali vas onda objektivni novinari pitaju, a zašto to što je dobro niste primenili prethodne 4 ili 5 godina kad ste bili vlast? Naše objašnjenje da nisu isti ljudi, očigledno nije prošlo. Vladajuća stranka nije gubila vreme da postavlja ta pitanja. Ona je naše ideje uzimala, ali u isto vreme svaki put govorila smo lopovi, kriminalci, smo uništili zemlju, mrzimo svoj narod i da uopšte nema šta da priča onome što mi nudimo. I to je situacija sa kojoj se mi sukobljavamo i suočavamo 18 meseci.
toj situaciji se postavlja pitanje kako smo od toga došli. I daj da budemo iskreni među nama. Kako se danas odlučuje u Srpskoj naprednoj stranci, tako se te 4 godine odlučilo u Demokratskoj stranci. Znači, odluke su bile u jednom uskom krugu ljudi, da ne kažem u pojedincu, a odgovornost svih nas i mene koji sam postao potpredsednik na godinu dana pred te izbore, što se nisam više borio za to da odluke koje su najvažnije se donose više na organima stranke u diskusijama i debatama. U ovih godinu i po dana mi smo uspeli da ovu stranku napravimo tolerantnom, da napravimo demokratskom, da naši glavni odborni ljudi pričaju slobodno, iznose svoje stavove i to je najveća vrednost za koju, ja verujem, smo postigli u ovih 18 meseci. I to je vrednost koja vama danas ne izgleda tako sjajna i velika, ali to je vrednost koja će sačuvati Demokratsku stranku. Što se tiče politike Demokratske stranke, pošto stalno slušam tu priču kako ova stranka nema politiku i kako je našu politiku preuzela Srpska napredna stranka, ja moram da vam kažem svoj stav. Ja zaista duboko verujem da to apsolutno nije tačno. A nije tačno zbog toga što Demokratska stranka, nažalost, u one 4 godine i nije imala definisanu politiku i pravca te politike. Imali smo jednu frazu i Kosovo i Evropa. Na Kosovo naši birači su mahali rukom, a Evropa je postala nešto što danas svi pričaju. I sve stranke koje su ušle u parlament danas se formalno zalažu za tu Evropu. Ali nije to politika. Kao što nije ni politika to, nećemo u vladu sa naprednjacima. Ne, to je naš stav koji izvire iz toga da smo mi stranka koja je nastala da bi se borila za demokratiju u ovoj zemlji, da bi ljudi živjeli od svojih plata, da bi školovali od decu i da bi imala politiku za ljude i za brigu o ljudima. To je ono što mi nismo uspeli da ubedimo naše glasače u ovom vremenu, jer su oni ostali u onoj priči, rekli vi ste bili 10 godina, ne računajući baš precizno ko je kad bio, ovi su sada zaslužuju šansu. Kad na to dodate medijsku priču, sve što nam se desilo, doći do rezultata koji su zaista loši. Ali moram da kažem stvar, potpuno iskreno, oni nisu katastrofalni. Velika razlika, a svi ćete vidjeti već za 15-20 dana kad počne raditi parlament, je među stranaka koje su ušle u parlament i stranaka koje su ostale van parlamenta. Sve stranke u zemlji Srbiji koje su trgovale sa Vučićem i pravile dogovor i LDP i URS, pa i DSS koji je mnogo ćutao dobijajući neke male deliće po Beogradu i Vojvodini, su ostali van parlamenta. Ogromna razlika, dragi moji prijatelji, ne da se tešimo, nego samo činjenično, između 6% i 4%. Sa 6% ova stranka ima 16 svojih predstavnika u parlamentu, bit će verovatno jedina opozicija, a sigurno jedna prava opozicija u tom parlamentu i to je šansa za budućnost ove stranke, sa te pozicije da radimo, sa te pozicije da govorimo, predlažemo i kritikujemo. Ogromna šansa za Demokratsku stranku. Nisam svestan, nisam siguran da smo svi svesni kako će to izgledati 20 dana kada parlament počne da radi. Jedina stranka koja je očigledno imala dobar dogovor sa Aleksandrom Vučićem je Nova demokratska stranka Zelenim i ona se, zahvaljujući glasovima dela građana Srbije na teritoriji centralne Srbije i glasovima za Ligu socijaldemokrata i Vojvodine ušla u parlament. Sada dolazi pitanje ko će biti vlast, ko neće biti vlast. A da se ne bi pričalo o tome kako 15 dana posle izbora najmoćniji čovjek u ovoj zemlji koji ima skoro 160 poslanika uopšte nije počeo priču o vladi, već on piše program, kako se kaže, ako sad piše program, pa s čim išao na izbore, onda treba se piše o Demokratskoj stranci. E onda smo mi tema. Šta se to kod nas dešava? Pa ne dešava se ništa. Ovo je jedina stranka koja u svom statutarnim odredbama ima da posle svakih parlamentarnih izbora se održava izbore u stranci. Da ne bi neki predsednik sebi dao tu slobodu da sam procenjuje da li su izbori dobri ili nisu, nego to mora se desiti. I svi mi koji danas ovde sedimo pred vama i vi imate mogućnost da tim kandidujete, da vidite šta stranka misli o vama i dobijete glasove. Moje zaista mišljenje da pre samih izbora treba da promenimo statut, treba da razmišljamo o predlozima koji dolaze do nas,
O tome da se bili opštinski odbor 4 na 2 godine pošto je prekratak period. O tome da organizacija u Srbiji, centralnu krovnu organizaciju, 1, 2 ili 3, nije važno, govorit ćemo se, i pokazali ono što jeste naša ideja, decentralizacija Srbije. To je tema na kojoj će nam građani verovati. Da napravimo sistem efikasnog izvršnog odbora, da napravimo sistem efikasnog predstavništva, način donošenja odluka, da napravimo tela koje će omogućiti demokratiju u stranci, ali i kriterijume da bi neko došao i bio kandidat za neku funkciju. Sve su to stvari koje mi treba da uradimo. Treba da uradimo i to da dobijemo i neke smernice u saradnji sa političkim savetom našeg programa koga nudimo građanima. A da posle izborne skupštine, kad formiramo resorne odbore, privučemo ljude i oni koji nisu članovi demokratske stranke, radimo na tome šta ćemo mi dalje konkretno nuditi građanima. Ja i dalje mislim, duboko sam ubeđen, nikad nisam čuo da nešto što je predložila demokratska stranka u poslednjih godinu dana bude automatsko odbijeno kao pogrešno. Uvek sam čuo, a zašto to niste predlagali ranije? Ta naša rešenja, koje treba da budu sada prilagođena novim vremenima i mogućnostima, su nešto ćemo mi nuditi građanima Srbije u narednom periodu. I jednu takvu demokratsku stranku. Ne mogu da kažem novu demokratsku stranku, već jedna nova ima. Mi treba da budemo ona stara demokratska stranka, ja to zaista verujem. I da se borimo maksimalno. Ja sam dužan da vam podnesem i finansijski izveštaj o kampanji koju smo imali. Mi smo za ovu kampanju potrošili ukupan iznos na nivou od oko malo manje od 1 milion evra. Prošla kampanja pre 2 godine je bila 10-struko veća. Ovo je maksimum koji smo mogli sada obezbedimo s obzirom na činjenicu da je ova stranka pre godinu i po dana imala 505 miliona dinara duga. Da smo vratili umeđu vremenu kredit od 360 nešto miliona, platili smo 483, zajedno s kamatama dugujemo još 39. I na današnji dan ova stranka ima dug od 229 miliona dinara. Kogod je bude vodio, taj dug će mu stajati iznad glave kao jedan ogroman problem kako da stranka koja svaki dan preti blokada računa uopšte funkcioniše. Mi smo uspeli u nemogućim vremenima da taj dug smanjimo za više od pola, ali će biti jako teško dalje. Smatrao sam da moram i o tome da se informišem, to imate u vidu, kao što treba da imate u vidu da neke stranke, neki ljudi koji su nam taj dug ostavili, su novim izborima po podacima zvaničnim imali 3 puta veći budžet od nas. Sad bi slobodni mediji u ovoj zemlji trebalo postaviti pitanje podakle njima te pare. Mislim da ćemo to pitanje sačekati malo da se u ovoj zemlji postavi. Namerno sam ovo rekao zato što smatram da naša buduća politika, i treba danas da pričamo o budućnosti ovde, analizirajući prošlost da bi izbjegli greške, da naša buduća politika treba da bude fokusirana na ljude, na to šta im nudimo, da se manje bavimo onima koji su politički protivnici, imat ćemo mesto u parlamentu, da ćemo to poručiti što im poručimo, da svi zajedno pokušamo da pokažemo ono što ja zaista duboko verujem, da najbolje ljude u ovoj zemlji ima demokratska stranka. I mi ćemo, ako iz ove priče izađemo stabilni, jedinstveni, imati mogućnost da svi oni koji danas nemaju svoje predstavnike u parlamentu, a koji ne prihvataju ovakvu politiku, se okrenu ka nama. Da mi budemo ti koji ćemo njihove interese u tom parlamentu zastupati. Mnogo je važno, i time ću završiti ovaj prvi deo koji je otvoren za javnost, jedva čekajući diskusije i mogućnost da govorim o drugom delu. Mislim da je mnogo važno da postignemo samo jedan načelan dogovor. Ne razjedinjuje demokratsku stranku više kandidata za neku funkciju. To je doprinosi kvalitetu. I svi koji smatraju da mogu, treba budu kandidati. Demokratsku stranku razjedini to što kad neko izgubi, on posle toga pokupi svoje prnje, što bi rekao naš narod, i odi. A usput ako ima i poslanički mandat, još bolje, pošto onda u kofer ima svašta. Ne možemo nikog da obaveže, ali mi se treba da zauzemo stav, da od svih koji se kandiduju za neku funkciju, dobijemo bar obećanje, možda i napismeno, da u slučaju da na izborima ne pobede i ne dođu na funkciju na koju žele da budu,
neće izaći iz Demokratske stranke, nego će ostati deo ove priče. Mislim da je to strašno važno da prestane se šalja ta poruka koja svaki dan ide posle toga da se mi svi svađamo, svi smo u sukobima, svi drugačije mislimo, jer to jednostavno nije tačno. Da mi nemamo bar 51%, a verujem i mnogo više zajedničko, pa mi danas ne bi sedeli ovde. I svako od nas ima pravo na svoje mišljenje. I svako ima pravo, izborili smo se za to da kritikujemo predsednika. Ponekad smo svak s tim pravom i preterali, to je demokratija. Znači, izborili smo se za to da kad završimo, i dalje smo deo jednog tima. I ja vas najiskrenije molim da svi koji danas govore, da svi koji sutra žele da budu aktivni u krivoj politike Demokratske stranke, nikad samo to ne zaborave. Da smo svi deo jednog tima i da ćemo kao ta jedan tim funkcionisati dalje. Ako to uradimo, ako imamo kvalitetne ljude, onda ovih 6% neće biti pad Demokratske stranke, nego će biti početak Demokratske stranke koga, nažalost, nismo imali pre 18 meseci. Puno hvala.